Mislim da će biti odlična utakmica. Igrali smo već s njima nekoliko puta. Ja sam ovde već skoro 2 godine. Igrali smo jednom u kupu. Prošle godine nisam igrao. Igrali smo i u kupu. Mislim da će biti odličan meč. To je sremski derbi. Ja mislim da možemo da uzmemo 3 boda na toj utakmici. Pa relativno 10 igrača smo promenili. Mislim da igramo brže nego prošle godine. Pa mislim da ovo mesto na tabeli nije merilo. Mislim da imamo kvalitet za vrh tabele. Ja mislim da ćemo na kraju to pokazati.